Na koji način ste ove godine organizovali upis prvaka u vašoj školi? Upis prvaka će kod nas početi 2. aprila. Ono što sad u ovom trenutku treba roditelji da znaju jeste da su potrebna 3 dokumenta da nam to donesu, to će pisati u pozivu. Treba nam izvod iz matične knjige rođenih za dete, treba nam uverenje da su prošli pripremni predškolski program i treba nam zapravo uverenje da su obavili sistematski pregled da su deca vakcinisana. Onaj 4. dokument o kome se priča na nacionalnim frekvencijama, to uverenje o prebivalištu, za šidsku sredinu, pošto smo mali, to je nešto drugačije. Ja hoću samo da kažem da oni koji žele da idu kod nas u školu, a teritorijalno nam ne pripadaju, mogu da dođu u školu, našu pravnu službu, da uzmu zahtev koji će da popune, da žele da kod nas idu u školu i onda je to je zapravo na osnovu tog zahteva, oni ulaze u proceduru i dobit će poziv od naše škole. Koliko je planiranih odelenja ove školske godine? Obzirom na kontinuirani pad broja prvaka i na te migracije koje su prisutne na selitbe ljudi, te neke malo masovnije, mi očekujemo da ćemo upisati 3 odeljenja. Zapravo 3 odeljenja četvrtaka nam izlazi, nadamo se da ćemo upisati i 3 odeljenja prvog razreda, ne znamo još kakav će biti priliv migranata, ali između 3 i 4 odeljenja to je opcija. U kom vremenskom periodu roditelji mogu da dođu i da obave upis svojih mališana? Roditelji će dolaziti po pozivu, u terminu kada dobiju poziv, to je poziv koji podrazumeva da imaju pola sata na raspolaganju u razgovoru i testiranju sa PP službom, sa stručnom službom. Ukoliko slučajno dete ima neko hronično oboljenje, imali smo slučajeva da recimo dete u tom vremenskom periodu baš na nekoj operaciji, nekoj hiruškoj intervenciji ili nešto slično, roditelj može da dođe i sa nama da dogovori jedan drugi termin kad mu bude odgovaralo. Ja moram da kažem da je školska godina zapravo traje do 31. avgusta, tako da sve ono što ne obavimo sad, u slučaju nekog putovanja ili nekih vanrednih okolnosti, dete do tog perioda može da bude testirano. Ali sve u dogovoru sa nama, tako da pozivam roditelje, ukoliko im je nešto lično, da dođu, da pitaju, da se informišu, tu smo im na usluzi. Hvala vam na razgovor.